Znate šta, svake godine manje više ista slika. Svake godine poljoprivrednici sa zebnjom gledaju u nebo. I pitanje je samo gde će grad da udari, a šta grad dotakne, on to i uništi. Olujno nevreme pogodilo je proteklih dana mnoga mesta u našoj zemlji. Stradale su maline, voćnjaci, kukuruz i mnogi drugi zasadi. I sad je pitanje kakve su posljedice, koliko će biti manji prinosi, koliko će to povećati cene voće i povrća. O tome razgovaramo ovoga jutra sa Goranom Đakovićem, on je agronom, moj gost, dobro jutro i dobrodošli. I Dobrivoje Radović, on je predsjednik asocijacije Malinara Srbije. Dobrivoje, hvala vam mnogo što se uključujete u jutarnji program. Dobrivoje, recite mi kakva je šteta zbog olujnog nevremena koje ovih dana zadesilo stvarno mnoga mesta u Srbiji, jel arilje opet najviše stradalo? Dobar dan, Jovana, vama i vašim gledalcima i pozdrav za vaše gosta. Pa što se tiče same štete, mi smo imali na teritoriji opštine Ivanjice pre nekih 4 dana. Znači, pre 2 dana je zahvatilo taj talas gradobitni, znači arilje, znači koji je se proširio prema deo Kotraži, otišao prema Kruševcu i Trsteniku. To nije bio grad, to je neverovatno, znači to je bilo smak sveta. U tom momentu kad je se desilo to, prvo nismo znali šta se dešava, jer je toliko protivgradnih raketa je ispucano za nekih 15-20 minuta, faktički kao da smo u ratu. Međutim, i ta velika borba, znači strelaca protiv tog gradobitnog oblaka koji svake godine pravi problem iz predela Bosne i Hercegovine i širi se, da li Ivanjičkim krajom, da li Arijskim, ili ode taj deo prema Čačku, to imamo veliki ogroman problem. Štete su ogromne, znači nije to samo šteta za ovu godinu. Ja bih morao vama da pojasnim vašem gostu i gledaocima da grad ove godine ili sada pre 3 dana koji je zahvatio deo teritorije opštine Arilje, deo Lučana i otišao prema Kruševcu i Trsteniku, to su štete za 3-4 godine. Jer sada ovaj rod, kada grad uništi, on uništi već iz zasad i sadnice za 3-4 godine. Mi to ne možemo vratiti. Iako velike agrotehničke mere primenjujemo, znači tu ne može se vratiti. I same, znači ne maline, nego sve te druge kulture. Ajde kažemo ratarski deo kukuruza, to je uništeno za ovu godinu. Ali ipak voće, šljive, jabuke, malina, to traje oporavak od 3 do 5 godina. Uz velike, jake i dodatne sredstva agrotehničkih mera. Mislim da je problem, znači u tom delu, mi smo to i ukazali ministru poljoprivrede, gde je stvarno, ne mogu da grešim dušu, gde je se stvarno angažao u zadnje 3-4 godine i automatske rakete na granici sa Drinom i u Republici Srpskoj. Dobro, a šta je problem? Dobro, recite mi šta je glavni problem? Hteli ste kažete, problem glavni je... Problem je zato što se ne štiti iz dela Bosne i Hercegovine, zato što nemaju protiv gradne rakete ili automatske rakete koje sada grade. To je najveći problem. Ali mi to rešavamo, ne mi rešavamo, rešava Ministarstvo poljoprivrede. Oni postavljaju već deo tih sistema koje će braniti taj deo zapadne Srbije koji ništi svake godine. Dobro, ali recite mi, vi i ja se, mislim, bavimo ovom temom medijski godinama unazad. I sećam se vremena kada je i tekako, a što i danas problem, jeste da malinari ne žele da osiguraju svoje prinose, zato što vam se to ne isplati. I ovako kažete, dobro, ajde, sad ćete i vi da se uključite. Dakle, bili ste vrlo izričiti pre nekoliko godina. Jel se nešto promenilo na tu temu? Nije, dobro. Ne. Mi smo imali do pre 3-4 godine podsticaj od Ministarstva poljoprivrede 50%. Na inicijativu Asocijacije malinara Srbije dobili smo 70%. Nije problem tu do države, tu je problem osiguravajućih kuća. Osiguravajuće kuće, znači i sada se to dešava na terenu, iako je bio grad pre 3 dana. Znači i sada je to na terenu. Mi osiguravamo negdje od 5 do 10%. To je relativno malo za sve kulture. Ali pazite jednu stvar. Osiguravajuće kuće, ako osigurate, one ne dođu drugi ili treći dan kada treba zakonski da izađu, da vide plantaže šta je se desilo. Nego izlaze, ja sam lično imao problem sa 2 osiguravajuće kuće. Prijavite štetu, danas oni dođu 10-15 dana. Mislim, kakvu vi štetu ima da vidite za 10-15 dana? Mi moramo da uđemo danas već u plantažu da radimo agrotehničke mere. Tu je problem da osiguravajuće kuće. Mi smo pisali... Pa znam, ali ništa se nije oporavilo za 15 dana. Mislim, ne razumem šta vam je problem, da li je neko došao sutradan ili je došao za 15 dana. Ne razumem. Neće zateći, ako se malina oporave, obnove, onda, mislim, nemate štetu, je li tako? Za 15 dana, sada je pred berbu 15 dana, vidi se rodne grančice da su izlomljene. A zamislite, u vijeku berbe,
15 dana već je maline otišlo 30%. Kako nema veze? 15 dana je ona malina koja je opala, on će da proceni da li je šteta 20, 30, 40, 50%. Pa to vam je još bolje za osiguravajuću kuću, je li tako? Kad bi to istinito tako bilo. Evo sad ću, uključit ćemo se u studio ili ću biti gost kod vas za 15 dana i doneću vam izveštaje da je šteta 100% osiguravajuće kuće su uradile 20-30%. Ovdje je problem osiguravajućih kuća. Ovdje mi smo prošle godine, Jovana, vi i ja razgovarali. Narodne banke je nadležna i pretroše i 10 godina. Ne možemo ga pustiti. I svake godine. Narodna banka mora da napravi pre sezone. Mora, Gorane Đakoviću, budite parlamentarni, da napravi Narodna banka sa Ministarstvom i poljoprivrednim proizvođačima. Mora da napravi dogovor i sastanak sa svim predstavnicima osiguravajućih kuća. Oni samo uzimaju novac, crpe novac. Mi imamo samo osiguravajuću kuću u Dunav osiguranje iz Srbije, ostale su sve inostrane. Dobro, ostanite na vezi. Svake godine... Ostanite na vezi. Ne možemo... Čekajte, da sad Goran kaže nešto, pošto tvrdi da sve to što pričate nije tačno. Dakle, Goran Đaković je inženjer poljoprivrede za voćarstvo i vinogradarstvo. Tako da ne bih voleo da me Dobrivoje uči šta treba, šta ne treba da se radi i koliko traje. Učit ćete nas, Đakoviću, izvinite. Šta kažete? Vi ćete nas učiti na patažama. Mislim, nije korektno tako da... Dobro, ali malo pre ste tražili da gospodin Đaković bude parlamentaran, kako ste vi rekli. Znači, ajde sad malo i vi da pokažete... Pa ne, kaže da on meni objasni, pošto naši poljoprivrednici su inače navikli da oni objašnjavaju stručnjacima, a ne stručnjacima. Dobro, šta nije tačno od svega ovog? Dobar deo nije tačan. Prvo, u Arilju imate negde oko 1500 hektara zasada maline. Dakle, ovde se ne radi samo o šteti na malinama, nego i jabukama i svemu ostalom. Recimo da negde oko 300 hektara kažu da je procena štete. To je negde, dakle, ako kažemo da je barem polovina maline, kada gledate da u Srbiji ima 21.000 hektara maline, možete misliti koja je to minimalna površina u odnosu na totalnu. Naravno da je šteta velika svakome kome se to desi. Ali naravno da je on morao da se osigura, jer je imao 70% subvenciju. Da vam plastično objasnim, pošto ja imam proizvodnju jagode, ja je osiguravam isto. Dakle, da bi osigurao 1 hektar jagode, meni je potrebno oko 100.000 dinara. Od toga mi država daje 70%. Čekajte, 100.000 dinara... Za ceo hektar, da osiguram. Na godišnjem nivou? Na godišnjem nivou. Dobro. Znači, moj trošak je 30.000 dinara i mene baš briga šta će da se desi. Za tih 30.000 dinara ja spavam kao mala maca, što bi rekli. Tako bi spavali i oni da je... Ne mogu da kažem, u Arilju je polovina zasada osigurano. Dakle, nisu oni tako loši. U Srbiji je mnogo gori procenat osiguranja nego što je u Arilju. Ali ovo da im loše procenjuju, može da se desi. Postoje upravni postupci, postoje sudovi, postoje veštačenje. Dakle, sve može da se dokaže ako mislite da ste u pravu. Ovo da li će doći za 3 dana, za 5, to ste i vi sami primetili, iako niste iz struke. Dakle, ništa se neće novo desiti u zasadu. Ili je stradao, ili nije. To se sve vidi. I za 3 dana, i za 5 dana, i za mjesec dana. To da ne može da obnovi za 5 godina zasad, to nije tačno. Znate koliki je zasad nov za 5 godina, ako bi se podigao? Koliki? Pa u punom rodu. Znači oni u drugoj godini, u ozbiljnim zasadima. Dobro, šta je onda problem? Dakle, ne razumemo. Problem je to što ove priče neće da mi proceni kuća kako treba. Znate, to je prosto nemoguće. Može da se desi greška. Ljudi možda imaju tu vrstu iskustva. Pa može neko da ima tako... Mislim, ne bi lagao, čak što ne bi on spavao ko beba i osigurao. Znate šta, prošle godine imali ste cenu odlično maline, je li tako? Dobro. To svi znamo. Većina je kupila stanove u Beogradu i tako nešto. Jedan od vođa protesta prethodnih, baš sam ga preključio video, ja mislim, kad je bio dan opštine Arilje, 28. Sreo sam ga, kaže, kupio ćerke stan u Beogradu od prošlogodišnjeg roda. Hajde da mi kupimo po jedan stan od našeg... Nemojte da mi uskačete u reč, znate i o kome pričam. Celo Arilje o tome priča. Celo Arilje o tome priča. Tako je. Znači, čovek je kupio stan na Ceraku, na Ceraku. Ali izvinite, koji posao... Da je zaradio. A što nije uložio u protivgradnu mrežu? Pa dobro, ali znate da nije. Jedina sigurna zaštita, pa naravno da nije. Većina njih nije. Ne možete vidjeti protivgradne mreže, malo te ne u Arilju. Što, koliko to košta? To košta otprilike 10.000 evra, s tim što vam država daje 50% subvencije za to. I to subvencioniš? I to subvencioniš. I sadni materijal, i podizanje zasad. To vam traje godinama. Godinama? Da, da. I pritom možete da osigurate i protivgradnu mrežu. Od oluje i ostalih nepogoda koje mogu da je zadese. A dobro, a vi sad meni hoćete da kažete da je, znači, tema je... Ima nekoliko tu stvari. Dakle, ne ulažu u protivgradnu mrežu.
S druge strane, rakete ne mogu 100% zaštititi i s treće strane, čovjek je rekao, imamo taj problem iz Republike Srpske kada dolazi, još uvek taj sistem nije funkcionalan da bi mogao, jer često se smijem kad ministar Nedimović kaže ne ispaljuje se raketa gore pa vam padne na glavu, nego ukoso, znači kao oblak ukoso. To sve sada postoji digitalizovano na Fruškoj gori. Cela Vojvodina je sa digitalnom protivgradnom zaštitom. Dobar deo Šumadije, pošto sa Bukulje to funkcioniše, Kolubarski okrug kompletan. Ali i u sve to, dakle, ne ispaljuje raketu čovek više, nego sistem. Dakle, koji prepoznaje oblak na osnovu radarskih snimaka. Jer su nam ranije ljudi bili problem. Dobro, i mi smo kritikovali njih. Ali generalno nisu ni ljudi. Neke oblake prosto ne možete, kao što je ovaj, ne može se razbiti. Može da se umanji šta. Dobrivoje, možete, izvolite. Vidim da ste nestrpljivi. Jovana, ajde. Pa mnogo je pitanja gospodin Đaković postavio i odgovora. Prvo, rod se osigurava za ovu godinu, ne osigurava se 3 godine. I ne bi se složio. Ja bih voleo gospodina Đakovića sada dođe ovdje na teren u Osinjak i nemoj da pravi sada, mi smo odličan korektan odnos napravili sa Ministarstvom poljoprivrede i sa ministrom Nedimovićem. Sa vašom izjavom o stanovima da je tako sjajno u poljoprivredi, da mi se obogati smo, vi samo pravite jedan revolt između poljoprivrednih proizvođača, lično nas i Ministarstva poljoprivrede. Kako se zove vođa protesta u Srbiji, ono kad ste sedeli po ulicama i prosipali maline? Gospodine Đakoviću, kako se zove čovjek? Ja sam predsjednik asocijacije malinara Srbije. A kako se zvao taj čovjek koji je vodio proteste? Gospodin Dragiša, mislite na njega? Tako je. Pitajte Dragišu gdje je kupio stan. Dragiša Tirdić je pošten i dobar domaćin i radi u Arilju. Ovdje se ne radi da li je ko neko kupio stan, da li je kupio traktor. Lično mi čovjek rekao da je kupio. Ne, ali dobro, sad je ovo bez veze da pričamo o čovjeku tako, dakle, to što je kupio stan. On je sam rekao da je zaradio lepo. Pa, dakle, nije... Ne, ali samo hoću, Dobrivo, da ovo rešimo, pošto ja stvarno ne volim tako da se priča o ljudima koji nisu tu, pogotovo ako kad se pomenu imenom i prezimenom. To što je neko kupio stan u Beogradu, vi niste rekli da je nelegalno stekao taj stan, nego želite da kažete da je zaradio i da se od maline dobro zaradilo od prošle godine i da je kupio stan. Ako je sam, je čovjek rekao, nisam ga ni pitao. Ma nije tačno. Pa evo neka Dragiša kaže da li je tačno ili nije. Pa neka kaže on, ja neću da ulazim u njegovo ime, šta je ko kupio. Dobra, pustite Dragišu, recite, pustite Dragišu. Ajde sad o drugim stvarima. Dakle, pričat ćemo i sad. Možete da me saslušate samo? Ajde. Možete me saslušate. Prvo, ne bi se složio, ja sam saslušao gospodina Đakovića, znači izlaganje njegove 5 minuta. Nije tačno da smo mi sjajno, da je odlična poljoprivreda u Srbiji. Pod broj 1, pod broj 2. Gospodine Đakoviću, možda automatske rakete pucaju na predelima deo Srbije. Što se tiče zapadne Srbije, sada kuda je prošao gradobitni oblak, tu nema ni jedna automatska raketa. Tu i dalje vrše i nišanjenje i spaljivanje protivgradnih raketa ljudski faktor. Ljudski faktor na pojedinim protivgradnim stanicama je ispalio znači od 12 do 15 raketa. Ljudski faktor nije automatska protivgradna stanica. Dobro, je li to mnogo ili malo ili dovoljno? Mnogo, mnogo. Pa šta hoćete onda da uradim? A šta treba da uradi država i bilo ko da bi vama bilo lepo? Dok ja pričam, pa vi treba da uradite prvo, a saslušate, budete parlament, dok ja pričam, pa onda recite. Pustite mi parlamentarnost, ajte kažite nam šta treba da uradimo, da uradimo, da nađemo sistem kako da vi budete srećni danas. Pa mi nismo, pa evo prvo vam kažem, vi ste rekli da mi nismo poljoprivredni proizvođači stručni, vi ste verovatno novinari gdje radite u tom delu. Ne, ja sam inženjer poljoprivrede, specijalista za voćarstvo i vinogradarstvo. Bilo u magazinu 7000 raketa, sad ih imamo 22000. To nam mnogo olakšava. Šta to znači? Znači da nije ispaljivano 100 raketa za 15 minuta, mi ne bi imali štetu samo na kulturama i poljoprivrednim usevima. Imali bi štetu na materijalnim krovovima, kućama, kolima, svim tim drugim dijelovima. Ovdje vi možete da osigurate trenutno samo poljoprivredni proizvod od Oluje i nekih drugih elementarnih nepogoda ne možete osigurate. I to je problem kod osiguravajućih kuća. To prosto nije tačno, nemojte da pričate neistinu. Dakle, možete kuću da... Tako je. Dakle, idite u Dunav osiguranje ili gde već... Vi osigurate, kažete jagodu. Jagoda, ma kuću čoveče, ali ovdje se radi... A rekli ste da ne može se kuća osigurati, da ne može ništa. A šta ne možete da osigurate? Dobrivoje, šta ne možete da osigurate? Šta ne možete? Jel dobijate 70%? Jel dobijate 70% subvencije od države? Zašto ne osiguravate onda? Jel vam mnogo 300 evra što morate vidjeti? Nemate ni u Dunav? Ne samo ja, nego svi.
Jel nemate ni u Dunav? Nije tačno prosto. Pa kako je pola ljudi osigurano ako nemaju poverenja? Prvo ste rekli, idemo redom, rekli ste da imamo 23.000 hektara malih. 21.000. Znači, nemojte da pričate neistine, 21.000 hektara je podatak Ministarstva poljoprivrede. Nije tačno. Možete vi da pričate što hoćete, to je zvaničan podatak. Ma možete i vi, 25.000 se vodi u agrarnim plaćanjima. Čekajte, kakvih 25.000? Nema 25.000, 21.000. Vodi se u agrarnim plaćanjima 25.000. A gdje vi radite, Dobrivoje? Gdje vi radite? Ja radim na ovoj... Pa kako vi znate onda šta se radi u upravi za agrarna plaćanja, ja savjetnik ministra, pa ne znam. 14.500 je istinita proizvodnja maline u Srbiji. Dobrivoje, niste mi odgovorili što ne osiguravate i da li imate poverenje, dakle ako sarađujete sa državom, ako ste zadovoljni svim onim što radi ministarstvo, što radi država, jesam to ja dobro razumela? Mi, što radi država, naravno da smo zadovoljni nekim postupcima, nismo zadovoljni, država nije osiguravajuće kuće. Dobro, a imate Dunav osiguranje, jel verujete Dunav osiguranje? Osiguravajuće, imamo, Dunav je prošle godine, vratite se Jovana unazad u vesti od prošle godine, kad je Dunav počeo da osigurava šljivu? Kad? Kad su bili rani mrazevi. Kad je počeo malinu? Malinu kad je počeo. Kad je počeo? Kad? Prošle godine. Malina i jagode i sve se osigurava od momenta predcvetavanja do kraja berbe. Znači nema tu ništa. Rekao sam o prvim mrazevima ostavljima. Ako je malina u pitanju, onda je to april. Da čujem, gospodine Đakoviću. Čujete vi mene? Kad se osigurava malina, pitala je. Ja vas pitam, vi ste savjetnik ministra, ja nisam. Ja sam u martu. Ali ako pričate o mrazu, onda se mraz osigurava u februaru. A kad osiguravajuće kuće počinju? Po februaru, ja vam kažem, ne možete osigurati od mraza. Nije tačno. Pa možete vi da pričati. Uzmite zakon i... Ja vam kažem da nije tačno. Pa dobro. Nego kad, ali dobro, recite mi onda kad. Evo, šta vi imate informaciju? Kad se počinju? U aprilu. Nije tačno. Ja osiguravam od mraza i grada u februaru. Morate da osigurate od mraza. Možda vi ide, ali po nas... Do predsvetavanja morate da osigurate od grada. Dakle, to je pravilo i važe, ja sam u Aranđelovcu. A gdje su vam plantaže? U Aranđelovcu. Aranđelovac, a Ivanjica je brdsko-planinski predeo. Mislite da osiguravajuće kuće ne znaju kad je sneg u Ivanjici, kad možda padne u maju i kraju maja? Dakle, nema veze predeo sa momentom osiguranja. Vi mraz... Gospodine Đakoviću, nemojte braniti osiguravajuće kuće. Dakle, mraz se osigurava do kraja februara. Posle 28. februara ne možete osigurati mraz. Osiguravajuće kuće, nemoj da branite. Ja ne branim ni jednu osiguravajuću kuću. Ja vam kažem kako funkcioniše sistem osiguranja poljoprivrede. Mi smo imali konferenciju na sajmu poljoprivrede baš o osiguranju. Ljudi nisu informisani o tome. Ajte sad malo čutite da mi kažemo nešto ovde, pošto smo mi nestručni da kažem ja. Vi ne možete kažete, ja kad budem gostov kod vas u ministarstvu, možda mi kažete da čutite. Neću da čutim i niste, vi ste mene prekli, ja sam vas. Stanite polako. Pa tako je. Nije korektno. Pa nije korektno da me prekine. Recite mi, kakav će biti rod maline ove godine? Šta je procena? Pa evo, na odnosu 2021. godine, mi imamo 30-40% manje maline. Zašto? Zato što je prošle godine elementarna nepogoda suša koja je bila, znači u delovne cele Srbije, znači tu su ostali kratki izdanci, veoma tanki, kratki lastari koji su bili, znači sada rodne grančice su veoma kratke i tu je za 30% mogu slobodno da kažem manji. Dobro, nemojte pričati tako, niti je manji izvoz, niti je manje roda. Nemojte tako da pričate. Nemojte vi pričati... Dakle, ozbiljni poljoprivredni proizvođači... Čekajte, Dobrivoje, onda sačekajte. To je podatak. Dobro, rekli ste, recite vi šta vi imate od... Ozbiljni poljoprivredni proizvođači će imati ove godine preko 20 tona prinos. Ovakvi, o kojima Dobrivoje priča, neće imati ni 5 tona. I ti su uvek zapravo i problem. Zato što ne znaju da rade, vrlo koriste zastarele tehnologije, dakle ne primenjuju novi sadni materijal, bezvirusni, a sad ja da držim predavanje ovde o proizvodnji maline... Dobro, ali pazite, Dobrivoje, gospodin Radović je predsednik asocijacije malinara Srbije. On je korektan čovek, ali on štiti njihove interese. Imali ste juče saopštenje Privredne komore Srbije da oni kažu da im ide slabo izvoz privrednika, što takođe nije istina. Znači, oni svi kalkulišu... A možemo da ćutimo sada? Ne mogu da slušam. Ne možete ni da pričate. Čekajte, evo vas slušao i on vas. Sačekajte da završi. Dakle, i jedni i drugi navode vodu na svoju vodenicu. Ja sam tu neutralan, niti se bavim malinarstvom, niti prodajem, niti imam hladnjaču. Dakle, jedni i drugi pokušavaju, naravno, na tržište. Šta je toliki problem sa malinarima? Pa cena, da. Znači, sad im je malo i 450 dinara. Prošle godine i pretprošle i onih ranijih
Bilo im je mnogo, malo 180, 150, sad im je malo 450. Znate, Srbija je takva, sve misle sada odmah, stan u Beogradu, sve je odjednom. Znate, ja otplaćujem moj stan, još imam 15 godina da ga otplaćujem, a ja ceo svet prođoh, kažu da sam jedan vodećih stručnjaka u svetu, a nisam uspio da kupim stan. A što je malina toliko profitabilnija u odnosu na jagodu? To je dobro pitanje. Malina je prosto atraktivnija na svetskom tržištu. Dakle, da vam uporedim podatke, mi najviše količinski izvozimo jabuku, a zaradimo 100 miliona evra. Dobro. A svega 8% od toga, od voća koje se izvozi je malina, a zaradimo 300 miliona evra. Znači, to su velike razlike. Danas vam je kilogram maline smrznute na tržištu 1000 dinara i kilogram junećeg mesa isto 1000 dinara. Dakle, to pre nije bilo tako. Ja kad sam završavao fakultet, bilo je drastična razlika. Velike razlike. Borovnica, nije se ni pominjala, maltene, kada je počinjao u Arilju tamo da se gaji borovnica, smijali su se ljudima kada su podizali zasade borovnica, a danas vam svi IT-evci, lekari, advokati ulažu novac u nove moderne zasade borovnice. Ja živim u Stojniku. Ali ne toliko u malinu. Ne toliko u malinu, zato što kod maline mora mnogo da se radi. I kod maline, za razliku od borovnice, manje su investicije. To mogu ljudi sebi da priušte. Kod borovnice vam je sada sve high-tech. Dakle, sve kontrolišete sa kompjuterom što se prihrane tiče. Praktično vam treba samo radna snaga za berbu. Koja je, Dobrivoje, cena za malinu? Jovana, ja moram da odgovorim prvo na ta pitanja. Dobro, aj samo mi recite cenu. Sve ćete reći, ništa ne brinite. Samo mi recite koju je otkupnu cenu, dakle, vi kao proizvođači očekujete. To mi recite. Pa moram da vam navedem razlog zašto tu cenu. Ne, prvo mi recite koja je cenu, pa mi navodite razlog. Akontna cena je od 600 dinara. Zašto? Do 800 konačan. Mi smo imali prošle godine tu cenu od 400 do 450 dinara. Tačno je to što kaže gospodin Goran Đaković. Ali kad pogledate cenu koštanja prošle godine i ove godine, kilogram maline u gajbici je veći od 100 do 300%. Ako pogledate mineralna džubriva, znači prošle godine običan kan prihrana džubriva je bila od 36 do 42 dinara. Dobrivo, mogu ja vas da pitam nešto sada? Od 115 do 150 dinara. Koliko bi trebalo onda cena jagode da bude kilogram? Pošto je svima poskupilo. Kvalitetnija džubriva koja su bila prošle godine, kretala su se od 60 do 120. Sada su ta džubriva preko 200 dinara. Ako pogledate naftu, znači džubriva smo rekli da su poskupila 100 do 300%. Ako pogledate naftu, ona drži najmanji raspon u procentima poskupljenja, tu je negde 70%. Ako pogledate agrotehničke mere, znači hemija, sama taj deo je otišla do 400%. Znači na osnovu te cene koštanja mi dolazimo, koja je rađena na radnoj grupi, znači rađena cena maline, kilogram maline u gajbici, na osnovu te cene koštanja sa uvećanjem troškova, hemija, repromaterijala, sada je to mnogo veće. Jasno vam je da je to, da, pa jasno vam je da su to ogromna povećanja koje vi tražite. To je kad bismo mi sad svi rekli, znate šta, skočile su cene, imamo inflaciju, dajte sada svima da se linarno podignu plate, minimum 50%, jer je sve poskupelo. Mislim, hoću da vam kažem, okej je ta vaša logika, nego prosto tražite pomoć države koja to nije uradila u drugim sektorima, je li tako? Mi ne mešamo sada državu. Država svoj dio posla radi taj koji treba da uradi. Da uvede u toku je da bude slobodno i regularno tržište. Ovdje ponude i potražnja diktira. Ja moram Jovana vama da kažem da od 2019. godine na evropskom i svjetskom tržištu nedostaje 20.000 tona maline. 2020. 15.000 tona. Pazite, ali nedostaje na tržištu... Znate, ne kažem... Dobrivo je, ali morate da imate u vidu da... Sklopljeni su ugovori od 2019. godine i na tržište nije isporučeno 20.000 tona od 2019. godine. Sada Privredna komora i gospodin Bogunović, što iznose informacije, oni kažu ne ide 30%, a ne kažu posetom ministra Nedimovića i predsjednika države u azijskim zemljama, u Japanu, u arapskim zemljama, sav rod, nova tržišta koja idu, niko ne kaže sada da se izvozi za Japan 14,5 eura kilogram maline. Niko ne kaže da u Srbiji, u Lidlu, 120 grama maline košta 350 dinara. Preračunajte koliko je kilogram. Ne kažemo mi. Dobrivoje, ko je proizvođač te maline u Lidlu? Ko je proizvođač? Imate deo maline sa Dire iz Srbije, pohlađene, imate deo maline iz Maroka.
Dobro. A što je to važno? To su maline koje su... Pa važno je zato što da sagledamo celu cenu. Dakle, važno je odakle dolazi malina. Ako je naša domaća, naravno, mi smo jesenas imali naše maline u Lidlu, kad već pominje, po 800 dinara organske. Dakle, ali morate da shvatite da nije sve samo da se vi pitate kolika će biti cena, već celo tržište. Taj, ne bih da branim te hladnjačare, naravno, ali i oni moraju tu robu da čuvaju 7-8 meseci, 9, nebitno, da ide u Japan da dogovori, da potpiše ugovor, da garantuje kvalitet. Pa se desi Ukrajina, na primjer, šta sa ovima koji imaju jabuke u hladnjačama. Znate, to su sve neki rizici. Sve to mora da se ukalkuliše. Gospodine Đaković, Ukrajina, Rusija... Pustite me da ja pričam malo, pa vi posle vaše podatke... Pričali ste non stop, 8% je izvoz za Rusiju. I nemojte sada... Niko vam ne pominje... 30% do 50%. Dobrivoj, slušajte me malo kad pričam, da ne biste pomešali babe i žabe. Dakle... Ja sam 20 godina ovoj priči i odlično znam šta pričam. Sačekajte, Dobrivoj, samo sekundu. Dakle, cena se određuje na svetskim tržištima, ne samo ovde šta bi Dobrivoj i malinari želeli. Je li visoka ova cena koju oni traže? Previsoka. Dakle, previsoka. Pa budimo realni, da li biste vi otišli da kupite maline po 800 dinara i bilo koji građan? Znate koliko mi pojedemo? 1 do 3% naše maline. Ne, mi smo pričali malo pre o otkupnoj ceni. Otkupna? Pa da, ako je otkupna 600 do 800, pa koliko će da vam bude u marketu? Pa koliko će biti na pijaci? Pa preko 1000. Ali to nije realno, nije moguće. Znate, tržište određuje upravo zato i cenu. Da možete da kupite po ceni koju ste spremni da platite. Znate, mogu i ja da sanjam da moj časopis prodajem u 100.000 primjereka po 300 dinara. Ali ko će da ga kupi? Znate, tako je isto i maline. Ovako, na ovakav način razmišljanje, samo može da ih uništi. Sad su na vrhuncu, da tako kažem, u dobrom su položaju. I ne treba da ga kvare. Alavošu, kako to naš narod kaže. Dakle, treba se kontrolisati... Vi ste rekli da mi kupismo stanove, avione i kamione. Odlično ste rekli danas. Ništa, vidimo se mi na ulici, gospodine Đakoviću, a i vi da dođete. Nebitno je ko će biti ministar. Vi da dođete i da objasnite poljoprivrednim proizvođačima šta ste rekli danas. Smo mi od malina kupili stanove, kamione, avione, da odlično cveta poljoprivreda. Dobrivoje, recite mi šta znači vidimo se na ulici? Molim vas, pošto ste to rekli javno sad. Šta to znači? Ajde, baš mi objasnite. Znači da je rekao gospodin Đaković da je malina preskupa o 600 dinara akontna cena maline. Na osnovu niz faktora koji su uticali. Da je preskupa. Pa čekajte, Dobrivoje, onda koliko je meni jagoda trebalo da bude? Onda sam ja morao da dobijem minimum 500 dinara. Ma gde, jagoda je 150. Rekli ste, Jovana, ja vas zamoljavam, rekao mi je da sam pomešao babe i žabe. Prvo je rekao da je u Srbiji. Da u Srbiji se maline troši od 2 do 5% i da je malina skupa veoma za Srbiju. Mi izvozimo maline 90-95%. Evropske zemlje i nova tržišta, koja su otvorena, malina za Japan koja je išla 3%, sada ide 12%. Veliki su troškovi tačno transporta, ali 14,5 eura, koliko je to novca? Koliko je novca u Lidlu kad pogledate malina uvozna? Znači, svi su reagovali na to. I vi sad kažete da je preskupa malina. Kako je rekao? 125 grama, 300 dinara. 350 dinara. 350 iz Maroka došla u Srbiju. I iz Srbije je posklađena malina ensadira koja je... Dobro, dobro, ali ova marokanska je, znači, 350 dinara, 125 grama puta 5, da bi bilo kilogram, to je oko 1500, tako? 1500. Pa je ovo Japan. Ako cena koštanja proizvodnje, pa rekli ste, pa nije. Ne znam šta vam nije tačno kad sam rekao da se ovde pojede 2 do 5%, 2 do 3%, a da se 95% izveze. Malo se maline koristi u Srbiji, to nije tačno u Srbiji. Pa jeste sami potvrdili da 95% maline izvezemo? Tačno. Pa onda kako je jedemo? Ako pojedete parčence hleba... A da vam kažem još jednu stvar. Paradajz za moju porodicu petočanu. Cena je bila prošle godine 100 dinara i 80 dinara. Sačekajte, samo da vam kažem. Ajde da ne širimo temu, pričamo o malinama, o ceni. Moram da proširim, da vam dadem argument da budete svesni kad budete izašli studiju. Ajde, dajte mi argument. Čega vam ovo kažem? Dobro, paradajz je danas 300 do 400 dinara, znamo sve. A kad je bio 10 dinara, onda kuknjava što je 10, a kad je 300 kuknjava što je 300. Dobro, ali šta hoćete da kažete? Ajde i da završimo, da završavamo. Moja porodica Jovana prošle godine koristila dnevno kilogram paradajza, bio je mnogo jeftiniji. Tako, apropro priče i za malinu, za evropsko i svjetsko, apropro priče za evropsko i svjetsko tržište. Dobrivoje, ajde skratimo, pošto nemamo mnogo vremena, da vas pitam, jel imate protivgradnu mrežu? Da se vratimo na temu grada.
Protivgradna mreža, gospodine Đakoviću. Imate ili nemate? Što vi niste... Nemam. Zato što susitnjene, zato što susitnjene parcele gdje ko zapase pod ručnom 10, 15, 20 ari. Ja nemam plantažu od 3 hektara da mogu da se širim i da radim šta hoću. Pa što nemate? Pod broj 1, pod broj 2. Nemamo vode da pijemo, znači radimo, nemamo navodnjavanje. Zato je elementarna nepogoda. Pa nemamo zato što je nemoguće postaviti protivgradnu mrežu na 15 ari. Jer to je nemoguće. Susitine parcele, nisu hektari. Ko kaže da je nemoguće na 15 ari postaviti? Ja vas pozivam. Kakve veze da ima dalje 5 hektara ili 15 ari? Za godinu dana. A vi, kao savjetnik ministra za informisanje i vođenje nas poljoprivrednika, da dođete da vidite gdje se radi malina. Nije to Vojvodina, nije Aleksandrovac, da imate plantažu od hektara.